Šta ne voliš osim kašnjenja kod ljudi? Ne volim nikad ranije dođu. Pa da. Pa da, sinoć mi dva frenda došla, ja kažem, kada treba dođete u šest. Oni u pola šest legli na zvonu. Mene žena budi, ja spavu, ja spavam, 15 do 6. Kaže, neka dvojica, kaže, legli na zvonu, zvone. Joj. Znači, ni ranije ne smijem doći. Da. Kasnije smo doći ranije. A to moram neku sačmaricu nabaviti i staviti u one patrone sol. Znaš, izgledi se sačma pa sol. I onda sol po guzici, da viš, to će zapamtit će to i kašnjenje i kad se ranije dođe pola sata. Pa ako sam rekao u šest, kucim u pol šest. A stalno neke spatke radiš ove borcima tu? Je li ima nešto novo što nismo još vidjeli čuli? Pratimo Instagram, ali nisam siguran da smo sve ovaj pohvatali. Pa znaš šta, mislim da to je jedna pozitivna stvar i da treba imati takvu vrstu razbivrige na treningu. Ovo je pretežak i preokrutan sport sam po sebi. Znaš. Sada je još neka atmosfera, neka mrtvačka da je uvijek nešto super ozbiljno, to je jednostavno loše. Jednostavno, čak i u sparingu, ja i Ante smo sinoć ovaj, sparirali, ne znam, pa nešto, napravim nekakav otklop pa ga pogodim čisto, znaš, nisu jaki udarci, da ga pogodim čisto, znaš, ovu facu napravi, ja stane počeo se smijati ko luđak, znaš. Ili od mene, ne znam, neku foru, ovaj, ne znam, baci mi se u noge, sruši me dole, Ante se ustane i kaže, evo, prosti, kaže, klisko je dole bilo, vidim da se okli. Znaš, i tako se, znaš, ne znam, znaš, treba to biti, okej, to nisu one završne pripreme, ali uvijek se volimo zafrkavati. Na kraju krajeva ja sam karakterno takav da volim teze, a bude show. Evo, danas ću vjerojatno objaviti, bilo je Urnebes, jučer bio na treningu, bili smo kod Marina na Velesajmu. A to je bogom dan antitalent za loptu, bilo kakve loptačke sportove. Iši. Znači, košarku nikad u životu nije igrao, nogomet nikad nije vidio, a ne igrao. Košarku kaže jednom vidio na posteru nekako je košarkaša. Znači, čovjek loptu nije u rukama držao. I ja mu sinoć dam, a ja isto nikad u životu nisam igrao. Kako nisi igrao? Nogomet? Čekaj, ne, da završim. Nisam nikad igrao tenis veliki. I tamo smo naveli sami, gledajte, da si ti to vidjela. Znači, bilo 20 ljudi, ljudi su vrištali od smijeha. Tenis ili padelo, ne? Ma, tenis veliki. Pravi. Pazi, ja prvo, ja bacim lopticu, pa profula, pa s reketom ne mogu pogoditi. Znači, ima danas što to pusti. Ali ja bi to pohvatao, vjerujem mi, za par treninga bi ja pohvatao i servis. Ovo, sve mi se taj teren, brate, čini velik, znaš nekako. Znaš nekako, mislim, na te veoma čini mi se manje. A ova legenda, čekaj, ja mu se, znaš, jak iz ruke bacim, znaš, ako tu i pa bacim, znaš, bit će prejako, par puta sam, znaš, promašim, on je prvu vidio mene, bacio, prvu je pogodio konstrukciju gore, pa se vratila njemu loptica u glavu, a drugu je prebacio cijeli ovaj, kako se zove, ne može izbaciti lopticu iz, ma ne, šta mrežu. Ima ograda iza 5-6 metara. On je prebacio u treću teretanu i otišao loptica. Znači, vi ste više tražili lopticu okolo. Ma i bilo je 20 loptica, smo se smijali. Ja mu ovak iz ruke bacim, znaš, i polako, i ovak čeka, znaš. Ko da drži bejzbol palicu. I naravno, profula sve.